Nezadovoljni poljoprivredni proizvođači organizovali su protest u Bogatiću blokirajući u podne poljoprivrednim mašinama centar Varošice. Organizator ovog protesta je Udruženje proizvođača mleka Naše mleko Mačva, čiji predstavnici već više od godinu dana vode pregovore s nadležnima o ispunjenju zahteva za spas mlečnog govedarstva. Milan Pajić, Udruženje proizvođača mleka Naše mleko Mačva. Pa nešto, evo vidite, okupili smo se, znači kako smo i planirali i sve vreme obećavali, naše aktivnosti su već od prošle godine, nekog februara meseca. Nismo uspeli kao mlekari sami, ovog momenta smo se udružili sa drugim udruženjima širom Srbije i pokušavamo, znači, da ostvarimo te naše zahteve zajedničkim snagama na cijeloj teritoriji, znači, naše republike. Imate, znači, blokade dole od Pančeva, pa u stvari od severa Subotice, ovamo do Mačar, Jadar i komplet deo. Zahtevi su jednostavni koji su bili pre, ništa se nije promenilo, imali smo danas sastanak u vladi, imali smo neka obećanja, međutim kad smo bili, juče smo bili na sastanku, od toga nema ništa, ova vlada nema razumevanja za nas, ni kao proizvođači mleka, ne samo što nam je cena, više nemamo cenu mleka, već jednostavno prestaje nam i otkup mleka. Tako da nisu imali sluha za naše predloge. Što se tiče uvoza mleka, nije ništa urađeno, mleko se uvozi po tim nekim dumping cenama, tako da mi ne možemo da pariramo s tim. Što kaže, imamo afričke subvencije, a pričamo o Evropi, tako da mislim ovo je suvišno, nema komentara više. Najavljivali ste radikalizaciju, desila se, šta dalje? Ništa, ovdje ćemo, znači mi smo planirali, ovdje ostajemo, znači nećemo se razilaziti, vidjet ćemo narednih par dana šta će se desiti, pa možda traktorima put Beograda, možda sve zavisi od snage ljudi i od raspoloženja. Kolje i Ciniša iz Maova, imam farmu 64 krave i 120 ostalih goveda, znači oko 180 grla na farmu. Situacija je katastrofa. Ministarka je imala čistu situaciju, znači mi smo u dugotrajnim pregovorima sa mlekarama ostvarili neku cenu od 70 dinara i na osnovu te cene su formirane u prodavnicama. Šta se desilo? Ona je obećala neku premiju od 15 dinara, 5 dinara kao povećanje, međutim, nama su cene mleka smanjene za 10 do 15 dinara, tako da je to sve faktički prebačeno nekom drugom. Sad, kome oni to najbolje znaju? Situacija je vrlo jednostavna, zahtjevi su jednostavni, znači 20 dinara po litri cena premije,
40.000 po kravi za ratare, znači oni stalno tvrde da je pšenica, kukuruz berzanska roba. Ako je berzanska roba, zašto je kod nas pšenica 22 dinara, a na berzi u Budimpešti 32 dinara, u Parizu 32 dinara? Znači ta berza je neka njihova berza koju oni formiraju kako im se hoće. Znači, ukoliko se ovi zahtjevi ne ispune, ovo je jedna mala opomena, a gdje mi ne želimo da pravimo problem građanima, gdje ne želimo da prljamo grad, ali postoje i drugi metodi. Znači, možemo mi da zakačimo cisterne sa stanjakom pa da budemo i u Beogradu i na obilaznom putu i na autoputu. Znači, mi njih molimo sada da budu razumni, da to rešimo na miran i dobar način, jer mi nismo protiv ove zemlje, nismo protiv vlade, nismo protiv predsjednika, nego samo ne želimo da naše farme propadnu i da naše porodice žive. Vi ako možete da ispričate život u 10 minuta, krava, paša, telenje, silaža, senaža, onda smo mi pitali da smo mi živeli uopšte. I to malo što smo stekli, sad hoće da nam uzme. Pa to je neviđena, to nema na svijetu. Drže se stalno te neke Evropske unije. Vidjeli smo Evropsku uniju. Znači, kad je njihovim ratarima i stočarima zagustilo, došlo žito iz Ukrajine, oni su odmah to presekli, njih obeštetili, a kod nas je to uvoz dozvoljeni Kurta i Murta, uvozi šta hoće i koliko hoće. I sistematski neku u ovoj zemlji uništava poljoprivredu Srbije i celu državu Srbije. Toliko. Ja sam Mijatović Milivoj, mnogo poznatiji Mačvanima kao nastavnik lovola. Ja sam prosvetni radnik koji sam ceo radni vek živio u poljoprivrednom domaćinstvu, bavio se, pomagao ocu, sad pomažem sinu koji se nažalost bavi se voćarstvom. Šta mogu da kažem? Žao mi ga što to radi u ovoj državi, žao mi je mojih unuka i svih mojih učenika, čestiti i pošteni koji se bave ovim, i sigurno propadaju, idu u sigurnu propast. I samo bih poručio, vlast koja uništi obrazovanje i poljoprivredu, ta je uništila državu. Jer na čemu država počiva? Na obrazovanju, na obrazovanim ljudima. I treba nam leba. Niko ne može sjest Mercedes, dron, avion. Zna se šta se jede. Valjda će neko biti da čuje sve ovo, sve ove zahtjeve poljoprivrednika koji su vrlo, vrlo u lošim uslovima poslovanja. Inputi su drastično poskupili, pšenica je bila 40 dinara, možda malo više, ali sad nagoveštavaju 20. To je katastrofa. Cena đubriva je bila 100 evra, 100 kilograma. Ona ne može da pokrije troškove. Ne može da pokrije troškove proizvodnje. Od čega da živi? Mi kažu seljaci, pa znaš, radim ovo, uklapam se. Ako ćeš ti ceo vek da živiš, samo da se uklapaš, uklapat ćeš se i da ne radiš. Jer ništa ne dobijaš tim što radiš. Eto, toliko od mene. Stigli vam. Ovo je situacija, jer mi moramo da uključimo naše snage. Thank you.